nešto se desilo na mojoj kući. Ne znam zašto mi radio to neko. Neko mi ušao u kuću. Neko će me napada neki lopov. A što znam? Neko čudovište. Neki zombi. Da, zombi, ljudi moji. I zombi će me užiti. I poslije se upuši. Malo da me udario, ne samo da bi mi nešto. Kako ću da pomoći? O, ne, lopam mi u kući. Ne znam šta da radim, ljudi moji. A ne znam, bolite, ako dođe lopov, kaže, da vidi kako se uplašio, ljudi moji, sve plavo kao što nas štiti. Like i subscribe i onda će odmah plavo.